I čao svima ljudi i dobrodošli u moj novi vlog. Nadam se da vam nisam previše nedostajala jer iskreno vi meni jeste. Mislim, celokupan deo snimanja i svega jako mi je falilo tokom ispitnog roka. Iako sam i tad naravno snimala vlog, nedostajalo mi je ovo neko dnevno snimanje ili bilo šta drugo, ne samo dnevni vlogovi, nego bilo šta da sednem i snimim. Ali kako su svi ispiti išli jedan za drugim, bukvalno i kada sam imala kao vremena, iskoristila sam ga samo da spavam i da se malo odmorim. Tako da evo, sada se završio konačno ispitni rok i malo imam nekoliko dana da uživam i da odmorim. Današnji plan je da odem do fakulteta, prvo da pokupim neku fasciklu iz likovnog još od prošle godine, nego ostala je tamo, a ne želim da je bace jer su tu neki lepi crteži koje želim da sačuvam i onda eto idem sada to da pokupim. Onda ću verovatno sesti malo sa drugaricama na piće i posle toga idem na šišanje. Nisam još sigurna koliko ću se ošišati, mislim kao malo ili malčice više, neću ništa pretarano naravno, ali vidjet ću u kakvom raspoloženju budem kad sedem na onu stolicu. To je to što imam za sad isplanirano, pa dolazim kući i posle ću da vidim šta ću da radim i da li ću negde da idem. Nemam ništa preterano isplanirano za ove dane, baš zato što sam htjela da se odmorim od svih obaveza i planova i svega, tako da ne znam gde će završiti ovaj vlog i šta ću sve u njemu snimati i raditi, ali nadam se da će vam biti zanimljivo, tako da ljubim vas pa se čujemo posle. I evo ljudi, ošišala sam se, kao što možete vidjeti, uradila sam ovako neke male šiškice, kako gotovo da se zove, ovako na stranu da mi stoji. Videla sam neku sliku pre neki dan koja mi se baš svidjela, onda sam razmišljala, ali rekao, ajde, možda neću. I danas kad sam bila s drugaricama na kafi, kaže mi ovaj jednom, ajde, što da ne malo promene. I eto, što da ne malo promene, iskreno, meni su slatke, mada sada su ovako kao isfenirane. Vidjet ćemo kako će to biti kada ja to budem prala i kako će to izgledati nadalje. Mislim, sve o svemu i frizer mi je rekao, čak i da ti se ne svidi, kao brzo će to porasti, nije problem toliki, jer nisam sad uradila one koje su kao baš takve kakve jesu i moram stalno da ih onda i feniram i sve. Ovo će možda čak još i slatko izgledati, čak iako ništa ne budem radila sa njima. A i prosto uvek mogu da ih stavim ovako iza uva, dovoljno su dugačke da mogu ili nečime da ih zakačim i tako nešto, tako da verujem da mi neće biti toliki problem. Ali eto, i malo sam se ošišala, to jest ne znam, možda ovoliko otprilike. Sad sam došla kući, Miša me je jedva prepoznao. Šalim se, samo me onako čudno malo gledao nešto, ali verujem da on bukvalno ne vidi razliku između moje stare kose i moje nove kose. Je li tako, ljubavi? Sad sam došla da ručam i onda treba da se vidim kasnije sa drugom, tako da u suštini treba već za 45 minuta da izađem iz kuće. Ali dobro, napolju je prehladno, ljudi moji. Bukvalno je minus 5 ili minus 7, ne znam, osjećam se kao da je minus 50 i još duva neki ledeni vetar, ali znate ono kad dišete pa vas pluća bole koliko je hladno? E, toliko je hladno. Nadam se da će u narednih nekoliko dana malo da otopli, pošto ću da umrem stvarno od zime, kao februar je, mada ja sam se pre neki dan ponadala kad sam vidjela da je 16 stepeni, kao super, stiže proleće i eto. Tako da, ja sam danas bila u šorcu i smrzla sam se, da vam ne kažem ko šta. Gde si, Miki? Šta si radio sam cijel dan? Ostavila sam ga ovdje i je spavao, gde sam sad malo pre ga snimila. I to je bilo pre nekoliko sati kad sam izašla iz kuće i kad sam se vratila, on se nije pomerio. Tako da, eto, to je vrsta odmora kakvu ja želim. Da me niko ne dira ceo dan i da spavam po ceo dan. Ali nema veze. On će se zato odmoriti za sve nas koji ne spavamo dovoljno.
Pogledajte koliko su slatke trepavice. I hello, današnji dan mi je prošao tako što čim sam se probudila, otišla sam da uradim neki nokat koji mi je pukao na nozi. Mislim, ja generalno ne radim nokte ono, u salonima, ni na rukama, ni na nogama, ali ovo je prosto puklo i da mi ne bi otpao, morala sam da odem onda da ga uradim skroz. Tu mi je onda prošlo jutro i kad sam se vratila, dosnimila sam još nešto što sam imala za vlog o ispitnom roku i evo sada, ukoliko mi poznajete ovaj outfit iz tog videa, sad sam snimila i kraj videa, tako da to ću danas da pokušam da uredim i onda da vam objavim to sutra. I eto sad onda već kad sam se sredila, kao idem da se nađem i sa drugaricom, pa ću onda doći kući da to uredim do kraja. To je to što se tiče današnjeg dana, ništa specijalno, sređujem taj video. To mi je trenutno glavno da završim, pa lako ćemo sve ostale stvari. Niki, šta radiš to, Miša? On stalo ide po kući nešto njuška, znači ja bukvalno nema nigde ničega. Misli, se sakrije od mene ispod stola. Dobro jutro, dobar dan. Trenutno spremam američke palačinke zato što treba da mi dođu drugarice na doručak. Nadam se da će uspjeti pošto mi je malo bio izgorao maslac u tiganju dok sam otišla da stavim video da se renderuje. Trebalo bi da bude okej. Okay. Naravno, oprala sam to i počela iz početka, tako da evo sad se palačinkice polako peku. Mrtva sam nešto zato što sam zaspala oko 2:30, mislim bila sam kod drugarice. Tako da malo da imam i ja socijalnog života posle celog ovog ispitnog roka, ali prosto baš sam nekako sad umorna i kako se lijepo okreću. Malo mi je izgorela i ova, ali dobro. Ne znam da li sam vam ikad snimala iz ovog ugla, ali vidite kako su nam lepi magneti. Frizura ok, i dalje nisam oprala, mislim zato što sam išla preključena šišanje, tako da danas bi trebalo da perem pa da vidimo kako će da izgleda ovo kada ja to operem, a da verovatno ovako nešto, pošto da. Dobro, evo, slatko je kao i kad vežem rep. Shvatila sam da ništa nema od ove priče zato što me guši ovo i moram da uključim aspirator, tako da ja se izvinjavam, ali evo sad gledajte kako pečem palačinke. Pogledajte kako slatko spava. Ljubice moja. Miša, gde ode? Sad sam uzela da isplaniram videe koje želim da snimam još na dalje u sljedećem nekom periodu.
da vidim koji ću dan šta da snimim tokom ovih dana dok sam još malo slobodna i prosto da isplaniram i unapred možda neke koje bih voljela da snimam. Čim krenem da snimam, odmah onako dobijem još ideja za nešto novo i želim da objavljujem češće i želim da snimam još, ali eto, uvek me nekako fakultet spreči da u ovome uživam maksimalno i da dam sve od sebe za YouTube i onda ću da uzmem malo da gledam seriju i da se odmorim. Baš mi je nekako energija otišla, ne znam, nija bukvalno ništa specijalno nisam eto danas radila, sedela sam ovde sa drugaricama ceo dan, moja baterija se jako brzo isprazne. I eto, to je to prilike što ću sad radim. Srećan vam dan zaljubljenih, by the way, pošto je to danas. Ja ove godine, evo, provodim ga sama, sa Mišom i super mi je. Prošle godine baš malo pregledam neke memories na Snapchatu, bila sam u Milanu sa mamom i toliko nam je bilo lepo. Bukvalno ne mogu da verujem koliko se sve promenilo za milion stepeni u odnosu na prošlu godinu. Nadam se da se i vi provodite lepo za dan zaljubljenih, iako ste sa nekim, iako ste sami. Da, Mišo, ne motaj se tu dole, nego dođi lepo ljudi da te vide. Šta radiš, ljubavi? Ovde obožava da bude između radijatora i kauča. Šta radiš, Srećo? I evo, nakon kupanja u vreloj vodi mnogo se bolje osjećam, iskreno. I sada ću da stavim masku na lice. Zapravo ovo što koristim je kao 3 u 1. Može da se koristi kao maska i kao ispiranje i kao samo onako skrab ako želite da iščistite lice. To je ovaj neki Velnea Young, meni je drugarica kupila za novu godinu i isprobala sam, onako simpatično je. I kao maska drži se 3 minuta recimo. Tako da nije ništa ni predugo i eto, prosto samo nekako stavite. Miriše mi iskreno kao neka pena za brijanje, bukvalno onako muška. Da, uopšte ne miriše kao klasična neka maska koju ste verovatno do sada koristili ili mislim ne znam. Bar ne miriše na ove maske koje sam ja do sada koristila. Bukvalno i izgleda kao da sam namazala penu za brijanje po celoj faci i pošla je ovako bela. Ali eto, stvarno se nekako osjećam malo kao da sam ipak osvežila i očistila lice. Tako da eto, to koristim onako kad se setim. Mislim, naizmenično koristim sad trenutno nekoliko maski za lice, pa mijenjam onako ili nedeljno ili prosto kako mi se koja stavlja. Samo na kraju onda ovo isperem i to je to. Eventualno ću namazati neku kremu, ali eto, noćna rutina gotova. I to bi bilo to za ovaj vlog. Ja sad odlazim da spavam jer sam preumorna i sutra ću krenuti već da vam snimam drugi. Nadam se da vam se ovaj svidio i da ste uživali. Ljubim vas, pa se vidimo u sljedećem. Ćao!